Uvece! Ajde! Ajde! Otkud ja znam? Anđela, da mu dokreći u glavu. Evo, može u tajnu sobu. Može. Ajde, u tajnu sobu. Ajde. Ne, ovde. U tajnu, samo ima kamera. Ne, ima kamera, samo ovde. Ima kamera u tajnoj sobi. Samo ovde. Uki, odite u ostavu tamo. Ne u ostavu, u tajnu sobu. Tajna soba ima kamere dve. Kod Merlina. Kod Merlina. Evo. Alo, ljudi, ali ja pričam srpski. Samo erekcija ovde krenula, i Anđela, to je to. Ja samo ovde, može ovde, šta mene briga. Neću ovdje. Evo ti, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Radi, ja sada radim! Eto, ovoga mi krsta stavila žena. Ovoga mi krsta. Ovoga mi krsta. Svaka ti. Pazi, ali pazi, možeš se pokazati. Možeš ti to i bolje. Možeš ti to i bolje. Možeš ti to.